Snimamo? Bude snimao. Čiča je najkompletan. Ravna Gora nije prvi put onaj dugogodišnja i treba da se početak petina i kraj. To je to. Ide. Eto, makar da ih pomenemo kroz Ma, tebe. da. Kroz Da. tebe ti znaš, mi ih ne znamo, ali neki me večno slava. Dali su živote svoje za otadžbinu.